Za Valjevo kažu da je grad na vodi. Smešten je u Kolubarskoj kotlini i sem četiri reke i velikog Ljubosninskog potoka, odlikuje ga obilje podzemnih vodotoka. Zato je idealno za alternativne i ekološki besprekorne sisteme grejanja, koji bi rasteretili zagađenu gradsku svakodnevnicu, a korisnicima doneli i velike financijske uštede. Sistem toplotnih pumpi je u startu skuplji od ostalih sistema grejanja, ali već posle najviše 5 godina se potpuno otplati i potom samo donosi velike uštede. Jedan od veoma važnijih benefita je i taj što zimi greje, a leti hladiva životni ili radni prostor na željenu temperaturu. Toplotne pumpe koriste toplotnu energiju površinskih ili podzemnih voda. Dovoljno je ih pronaći u neposrednoj okolini objekta koji se greje i problem je rešen. S obzirom da podzemne vode tokom cele godine imaju srazmerno istu temperaturu, nju pumpe koriste i pretvaraju u potrebnu energiju za vaš stambeni prostor. Pri tome koriste minimalne količine električne energije, a sva iskorišćena voda se bez ikakvih promjena, bilo hemijske ili biološke vrednosti, ponovo vraća u zemlju. Ako nemate vodu, možete koristiti vazduh. I za to je razvijen ovaj sistem, ali je nešto eksploatacijono skuplji. Za VTV govori Olivera Knežević, jer u njenom radnom prostoru je pionirski pre par godina postavljen ovaj sistem grejanja. A koliko je loš, govori i to što je svoj stambeni prostor na isti način uredila. Mi smo 2008. godine uveli toplotnu pumpu u sistemu voda-voda. Praktično iskopali smo jedan bunar tu na jednom mestu. Sva ta voda topla koja ulazi u ceo sistem prolazi kroz sistem, greje prostor, praktično dogreva, ajde da kažemo. I tu vodu posle nekog procesa korišćenja vraćamo u zemlju na drugom mestu, tako da smo se trudili da na taj način ne poremetimo ni mnogo tu ekologiju zemlje. Naravno, ta dva bunara su iskopana na dva različita mesta, odaljena propisno i prosto prvo zaista živimo u jako zagađenom gradu i žao mi je zbog toga. S druge strane, ovaj sistem je jako isplativ i to je jedna dobra investicija koja se brzo i otplati. Za 4 godine vi ste na dobitku, znači posle 4 godine sigurno. Mi smo radili za prostor od 700 kvadrata, investicija je tog trenutka bila nekih oko 25.000 eura. Mislim, sve to opet zavisi od trenutka, od da kažem, kopanja bunara, kopanje dva bunara je prilično velika investicija. Sada postoje, tada nisu postojale, sada postoje i pumpe koje su na sistem vazduh voda, gde one koriste energiju toplog vazduha koje uvlače, odnosno vazduha iz spoljne sredine koje uvlače, i to je zaista sjajan sistem. Sa te strane, s druge strane, eto, za 4 godine smo dobili grejanje, kako kažemo, nije baš za džu, naravno, ali mnogo, mnogo isplativije. I ušteda u poređenju sa prethodnim grejanjem je 4,5 puta. Eto, to se kod nas pokazalo kao parametri. Veoma je bitno odabrati kvalitetnog izvođača, kao i kvalitetne toplotne pumpe, i na tome ne treba štediti, jer će veoma brzo se pokazati da kvalitet donosi i najveću uštedu. Tad stvarno nije bilo puno firme. Mi smo angažovali, firma je iz Novog Sada koja je radila. Znate, krenete da kopate po internetu šta je rešenje, šta je najbolje rešenje. Veliki je prostor, veliki su troškovi, a mislim svi mi se trudimo naravno da smanjimo troškove. Tako da firma iz Novog Sada je radila, mi smo prvi u gradu, ja mislim da zaista niko pre nas nije uveo tu vrstu grejanja. Radite, znate kako, prvo koliko novca imate, drugo trudite se za taj novac dobijete najbolje, ali mislim uvek treba pitati stručnjake, ljude koji su stručni za to. Ja sam sad taj sistem grejanja uvela i u svoj stan, uvela sam, odnosno nije
nije sistem voda-voda, nego je sistem vazduh-voda i tu sam tek prezadovoljna, ali je značajno napredovala od te 2009. do sada je značajno napredovala sva ta tehnologija. Ja imam toplu vodu u celom stanu, znači nemam bojlera nigde, imam grejanje, imam hlađenje, naravno i ovde imamo i sistem grejanja i sistem hlađenja. Imam toplu vodu za mašinu, za veš, ne moram da koristim dodatnu struju i kroz račune mi se pokazalo to zaista izuzetno isplativo. Sve se promenilo, promenio se naravno i dizajn i veličina tih fan coiler radijatora, da kažem, eto. To, oni su sad značajno i tanji, i elegantni, i lepši, ne zauzimaju puno prostora. Tako da više me je bilo strah kad smo ovde uvodili, ipak je bilo potpuno novo, nešto što je neispitano. Ovaj sistem koji sam ja uzela, toplotni pumpi, je austrijski. I proučila sam, naravno, pročitala po internetu, izguglala malo iskustva šta kažu ljudi, ljudi su prezadovoljni, mislim, zaista nisam pročitala negativan komentar o celom sistemu i nisam razmišljala niti brinula. Možete da ga radite, postoji mnogo sistema, ja sam slušala ljudi rade, recimo, kod mene je podno grejanje, pa su fan coileri služe uglavnom za hlađenje, mogu da služe i za dogrevanje. Imate sistem zidnog grejanja, koji isto tako je povezan sa tim pumpama. U principu tu je bilo nekih loših, malo je skuplji, a pritom su neka loša iskustva. Morate da imate neki pištolj na koji gledate, ali ne smete da zakucate ekser ili nešto u zid, možete da probijete sistem. A drugo, odnosno te cevi, a drugo da ipak iza ormara može da stvara vlagu i tako dalje. Tako da je neka preporuka onako svih da je vrlo racionalno sa tim sistemom podnog grejanja. Opet kažem, živim u zagađenom gradu, znam da nije jeftino i ja sam razmišljala, ali treba neki delić malo da pročistimo svoje dvorište. Ja uvek kažem, dajte da uradim ja za ovaj grad šta je do mene, šta ja umem, šta ja mogu. I onda će, ako svi tako razmišljamo, živećemo i u čistijem gradu i u svemu. Žao mi je što, eto, juče sam baš otvorila vrata terase, imam one prečišćivače vazduha, broj čestica u stanu je sa otvaranjem sa nekih 10 čestica, sa jednim otvaranjem od 30 sekundi, nije bilo duže vrata, otišao na 70. Mislim, šta bi da sam iznala na terasu, verovatno bi se filter komplet zapušio. Mislim, eto, iz tih nekih razloga stvarno toplo preporučujem da svi krenemo od sebe, od svog dvorišta, pa onda da uređujemo dalje. Kako izgleda kućna matematika? Kad je došao čovjek koji je radio ceo taj sistem, rekao mi je, imaš od Fiće do Mercedesa. Šta hoćeš i šta mu mi, onda sam ja rekla, ok, ajde da vidimo šta imamo po tim nekim stepenicama, šta mogu da priuštim sebi. Ceo sistem negde, pazite, vi za 100 kvadrata možete da uradite za nekih 10 do 15 hiljada eura po ovim sadašnjim cenama. Imate, verujem da može i za manje, ali nismo išli baš na to da ne bi imala nekakvih problema. Drugo, računi za struju, evo, ja sam od februara u tom stanu, najveći račun, znači za kompletnu struju i grejanje i sve to što koristim od uređaja je bio nekih 7000 dinara. To je, mislim, stvarno, ne znam koji vid grejanja bi mogao da to iznese, jest. Tako da, jako sam zadovoljna, stvarno. A kažem opet, imam izuzetan komfor. Ne bih to sada radila da nemam ovo iskustvo. Ušteda je velika,
A, znate, kad uzmete mobilni telefon i kažete, aha, krenula sam na put, zaboravila sam da smanjim grejanje i uradim to kroz tu aplikaciju koja je povezana, meni smanji grejanje, ušteda je samim tim, kad treba da se vraćam nazad, ja isto to uradim putem mobilnog telefona, tako da daje jedan komfor života, ne samo uštedu, nego i daje jedan veliki komfor.